sve što ste hteli da znate o softverskom inženjerstvu, a niste smeli da pitate. Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta IT Tipa. Danas u gostima Srđan Marjanović, PHP developer iz Novog Sada. Ko se bavi PHP-om i u Novom Sadu, verovatno ga zna. Današnja tema, upravo i to. Znači, pričamo o PHP-u, o PHP frameworkcima budućnosti PHP-a, malo prošlosti PHP-a, već ćemo vidjeti razna pitanja. Srđan će kao stručnjak u toj temi, makar veći nego ostali PHP developer koji ne znamo, od Sebastijana sigurno i od mene sigurno, da pokušati da nam pomogne da eto dobijemo odgovore. Kako smo došli do ideje, jeste, postoje se jedno zanimljivo pitanje s kojim bih ja i počeo ovu emisiju. Da li, Srđane, Laravel ili Symfony i zašto ne Symfony ili zašto ne Laravel? Obično nekako sam ja doživeo kroz neke rasprave da kao jedan cult wars, da li je to tako ili ima zapravo neke razlike? Mislim, ima očigledno samo koja je to. Pa, kao prvo, hvala na pozivu, velika mi je čast, pošto ovo mi je prvo gostovanje u nekom podcastu, tako da onako imam jednu malu blagu tremicu. Hvala na lepom predstavljanju. Što se tiče pitanja Laravel ili Symfony, da, ima elemenata cult warsa, apsolutno. Laravel, zašto Laravel? Laravel je onako jedan prilično lep i jednostavan framework za PHP, ima fantastično lepu dokumentaciju, užasno ljut community. Fanboysi su onako kompletno, znači nije ali su tu i radi su prilično da pomognu. Postoji nešto što se zove, nije deo Laravel ekosistema, koji je veoma onako, sam ekosistem kao ekosistem oko frameworka je prilično fin i to je jedna od njegovih najvećih vrednosti, ali po meni Laravel, naročito za neke nove programere koji bi želeli da se oprobaju u PHP-u ili priroda posla tako naterala da moraju da se prilagode, postojanje Laracasts, koja je suštinski streaming platforma sa gomilom ne samo tutoriala, nego pravih serijala koji veoma olakšavaju newcomerima ulazak u sam framework i da onako kick-offuju svoju da kažem, karijeru programera u Laravelu onako vrlo brzo. Ako iole imaju neku pozadine neke iz weba, vrlo lako će se prilagoditi. Što se tiče Symfonija, šta znam, Laravel je lep i super je za neke, možda da kažem, out of the box stvari, a Symfony je super za neke možda malo naprednije stvari. E sad, glavna, naravno, razlika je u pristupu rešavanja ORM-a. Laravel ima nešto zove Eloquent, koji je u stvari ORM i on je implementacija Active Record Patterna za pristupanje bazi, a Symfony koristi čisto doktrin koji je Unit of Work. I kako kažem, sad tu se već postavlja velika razlika da li Active Record ili Unit of Work. I nije toliko sama razlika u samim frameworkcima, nego je izbor jednih i drugih. Tako da možda je to onako, kako kažem, ja uvek volim da kažem da svaki problem možda ima alat kojim ga treba rešavati. Znači, možemo mi ravnim šrafcigerom odvrtati krstasti šraf, ali mi ima sve svoje, svaki ekser traži svoj čekić. A u toj Laracasts, je li ima i nekih realnih projekata, primer? Da, sve se vodi kroz to. Pravljenje, na primer, bloga, pravljenje foto galerije. Sve je u tom i nije samo, mislim, ne tiče se samo Laravela, iako je, predominantno je podređeno Laravelu.
Vodi ga, mislim, osnovno ga je sjajan lik koji je nekad vodio one čuvene NetTuts Plus, ono, dakle smo gomila nas učili ovaj web pre 15 godina, Jeffrey Way, koji ima onako prilično lep pristup učinju svega toga, iako su, ajde kažem, možda osnovne stvari. U nekom trenutku se valja izdići iznad toga, ovaj, ali je za nekog ko je newcomer na platformu definitivno vrlo lako i vrlo jednostavno može kroz prave praktične primere da savlada, gde recimo ceo serijel, hajde da napravimo ne znam, blog, ne, da, blog to što platformu. Kažeš, to zvuči mnogo bolje od 2-3 schools koji daju samo one jednostavne snippete, a ovdje imaš ceo projekat onako kako bi u real world, u real life. Da, meni je, na primjer, kod kurs takođe, no, platforma, znam, ja kad sam krenuo Laravel da radim, sam tamo ušao. I znaš, ono, dođeš i kao, ej, imamo kurs da napraviš social network. Bravo, da, bravo. Recimo, to social network, ali ne kao jednostavno gde ti, nego znači sa svim ograničenjima, komplet messaging sistemom, sa svim stvarima. Znači, nije feature, jednostavan social network, nego social network da ga da full-fledged, ono, social network i da ga ljudi koriste. Aha, da, razumeš. E, to mi je, znaš, ono, ja kad sam završio taj social network, to je kao, znaš, ono, to, mogu bi sad nešto da napravim u Laravelu, da me neko pita, da me plati. Da. A, jel ima, je Symfony tako nešto? Ja mislim da nešto postoji, ali možda ne u toj meri. Ovo je prilično oko popularno i meni lično je utisak da su jako lepo napravljene sve te, svi ti serijali. Kažem, dosta je podređeno Laravelu, ali ima i uopšteno PHP-u, ima, ne znam, ono, raznoraznih tih cheat sheetova za PHP Storm, za tako, da, neke stvari. Da. I kako je rastao, kako je rastao uticaj JavaScript frameworka, takođe imaju React kursevi, Vue kursevi, kako to se koristiš u ono, kombinaciji sa Laravelom. I onako, baš te lepo može kickoffati. I najlepša stvar od svega se zvuči kao da promovišem Laracast, ali nije, meni je puno pomogao u nekom početku karijere. Zato mi onako imam neku lepu emociju prema njemu, je što je onako prilično pristupačan. Mislim da je sada je $15 mesečno, a ranije košto $9 mesečno. I osim toga, to su uglavnom stvari koje su napredne. Dosta toga je besplatno. Znači, za svaku veliku verziju PHP-a, PHP-a Laravela, on izbaci kompletno nov kurs koji se tiče te verzije. Bravo, znači, kažeš Laravel 8, da, kompletno nov kurs, koji je ono 20 nešto raznoraznih tutoriala ili da, to je bukvalno nebo i zanimljivo, odnosno neki drugi koji ono bukvalno su zatvoreni za nove i kažu snađi si, imaš dokumentaciju. Pa i to je da. To je novi pristup. Vidio sam... E pa to je meni značilo, na primjer, kad sam ja kretao, što je Laravel community taj mi pružao dosta da ja mogu sam da sednem i da učim bez da, znaš, ono, moram da cimam nekog... I da tražiš na GitHubu, recimo, da, ali... u drugim jezicima, možeš tražiš na GitHubu neki projekat koji je možda open source, da vidiš, da, kako, da, to stvarno ljudi rade, pa da reverse engineeringom skontaš kako se radi. Bukvalno sam tako radio za neke druge stvari, ali da. Dobro poenta za Laravel. Tako da Laravel, ono, da, za možda neke jednostavnije stvari, mislim, ne samo za jednostavnije, radi se prilično ozbiljna aplikacija u Laravelu, ja radim u jednoj prilično ozbiljnoj aplikaciji trenutno u Laravelu, ali, kako kažem, moraš da znaš da izabereš alat za problem koji rešavaš. Ili ti, ili neki arhitekta koji postavlja projekat na noge, ali možeš jako lako da bootstrapuješ i da kreneš. Da li PHP može da parira jezicima kao što su C Sharp ili Java u razvoju aplikativnog softvera? Pa sad, što tiče aplikativnog, ako misliš na, ne znam, desktop aplikacije, mobilne aplikacije, ne može. Iako postoje bindovi, mislim, ali to je jako matoro. A uglavnom PHP je za, ono, web aplikativni softver. I PHP kao takav je napravljen za korišćenje na webu i iako se on prilično lepo ponaša i na sliju. Ovo pitanje mislim da je generalno za uopšte svrsi, softver uopšte svrhe, kad kažeš. Aplikativni pa si baš mislio na... Znači, naravno da, na primjer, ukoliko pričamo o Javi i pričamo o mobilnom razvoju, mislim, neće mu sigurno PHP parirati. Naravno, mislim, da, na web, je, jer je to opet ekosistem u kom je PHP. Znači, da li tu postoji neki trenutak u kom kažeš, e sad nam više PHP nije neki igrač koji može da nam pomogne, nego moramo da idemo na C Sharp ili Javu, ili je, znači, dok se tiče weba, PHP i dalje. Da, ja sam siguran da postoji
mislim, to što kaže, kad dodirneš nebo ove stvari, ali evo ja za svoj 10 plus godina karijera, ja nikad nisam došao do toga da kažem, sad ja nemam pojma kako bi ovo rešio u PHP-u. Ovaj, možda sam jednostavno ja bio na takvim projektima gde nisam imao prilike da iskusim takva ovaj, ograničenja. Ovaj, što se tiče konkretno weba, a što se tiče svega, ostalo kažem. A da, znači, mislim, pitanje je šta je aplikativni softver, zato što to se može reći sve što na aplikativnom nivou je aplikativni softver. Da. Zato što nije specijalne namene. Da. Reč o PHP fondaciji, nisam ni čuo, to je sad sam od vas čuo šta je to. Kako stoji mišljenje za PHP fondaciju, to novi iskorak za ceo PHP ekosistem, da će sada kao Java Apache fondacija da vodi i da pomaže u razvoju software biblioteka pod jednim kišobranom ili će to da nekako možda učvrsti pravac razvoja PHP ili kako ti to viš? Pa ja mislim da je to jedna fantastična stvar kreiranje tako jedne fondacije, pošto do sada se PHP ono kreirao kao jezik, kao kurs razvio na ove, mnogo dobre volje pojedinih ljudi i puno utrošenog, slobodnog ili punog radnog vremena, znanja, truda, energije, znoja bez neke naknade. Znači niko nije imao, ono, on je kompletno open source i niko nije... Nije ste Oracle iza njega. Tako je, da ne stoji neka kompanija iza i da ga razvija. Kreiranjem fondacije se dobije mogućnost da se pomogne tim ljudima koji rade na razvoju samog kora, samog jezika, koji mogu da apliciraju za određena sredstva, ali nije uslovljeno da znači fondacija ne menja, bar nije ideja, sad vidjet ćemo prilično sveža stvar, vidjet ćemo kako će se to u praksi pokazati, ali cela zamisao je da ceo proces i dalje ostane isti, znači da i dalje idu proces glasanja za predlog nekog fičera, kada treba da uđe u novi jezik, da li je implementacija izvedena na način na koji je dogovoreno, da li željeno, šta će to sve doneti, šta core PHP memberi smatraju. Tako da ideja nije da se taj proces promeni, nego da se taj proces pomogne, da bude još kvalitetniji, da ljudi se još više zainteresuju. Jedan od ajde kažem, najvećih kontributora PHP-a u poslednje vreme, Nikita Popov je objavio je svoju odluku da, pošto je čovjek angažovan na razvoju nekoliko različitih jezika i PHP je jedan od njih i proteklih 10 godina on dao jedan od najvećih doprinosa PHP-u. Objavio je svoju odluku da želi da se posveti nekim drugim stvarima i da neće više raditi na PHP-u, gde su mu se ono, ceo community mu je bio beskonačno zahvalan i ono, nedeljama su tweetovi stizali podrške i zahvalnice, ali je kao bilo sad da se ne bi... A šta ćemo sad? Ništa. Sad je ideja da se baš ne... da nema više jednog Nikitu Popova koji, mislim, čovjek je genije, ali ovaj je ideja da se motivišu ljudi da se uključu u razvoj kora. Znači da nije, da se ne sad kao, ono, neko iz kora će to već da reši, nego da se zapravo možda i motivišu ljudi da kaže, ja bi mogao dobiti $3,000 za posvećenih 200 sati posla lupom. I ono kao, imam neku možda motivaciju, iako kao bih voleo da doprinosim koru, ali zbog žene, dece, kod kući ne mogu da se ono odreknem day joba zarad doprinošenja PHP-u. Da. Na ovaj način ćeš moći. Da. Imaćeš nadoknađen, ajde kažem, možda taj neki gubitak i tako da... Da, vidio sam to funkcioniše. Prilično jaka imena su podržala celu fondaciju, tako da stvarno onako deluje. Mislim, počelo je jedno, mislim da je cijela priča počela od JetBrainsa, koji je onako užasno jaka kompanija i oni su se pledžovali da će ono, donirati užasno veliki svote novca i mnogi pojedinci iz PHP community-a su već donirali značajna sredstva i pledžovali da će i u budućnosti to da rade. Tako da, jedna od najvećih pojedinačnih donacija u tom nekom prvom trenutku je bila od Taylora Otvela, koji je dao, mislim, $10,000, a on je kreator Laravela. On je, što kaže, cijela ideja da ljudi koji žive od PHP-a da mogu dalje da vrate nešto community-u na taj način. Da, recimo, jedna biblioteka u Javi jako popularna, odnosno generator koda, JHipster,
koriste ono open funding, ili kako se zove, open collective. Uh-huh. I, pa mislim da i ovdje ista forma. I onda sad taj novac se koriste stoji open collective. I to se onda, kad se kaže neki tiket ili išiju, tačno se klasifikuje po estimaciji koliko ima sati dolara i iz budžeta se isplati ljudima koji to reše. A sada sa ovim količinom novca fondacija će moći isto tako da klasifikuje, ali vjerojatno to već i radi od tog novca za, od open kolektiva. Kada je neki kritičan bug ili nešto, vjerojatno time motivišu ljude da odrade, da dobiju bug bounty, da nađu nešto kad se izbaci novo, a i da reše ako treba se peče. Da, sigurno, pa kažem, vidite, tek treba da vidimo kako će to zapravo da funkcioniš u praksi. Postavljaju neki privremeni board u fondaciji koji, čija ideja je da se on stvarno bude samo privremen dok fondacija ne stane na noge i dok se ne oforme svi procesi i sve te neke stvari koje su važne za funkcionisanje same fondacije i da se onda oni povuku i da, to je to. Hoćeš ti ovaj sljedeći za... Da, pa jedno dobro pitanje, makar i meni tako zvučalo, pošto u nekoliko razgovora sam već bio i ja sam to osjetio na svojoj koži, jeste koliko je PHP privlačan ljudima koji tek dolaze u programiranje i ko se trudi da promoviše protiv PHP-a. Pošto često se, znaš, kad uđeš u razgovor sa nekim i pričaš i znaš, desi mi se da kažem, naš, ja sam PHP developer, trenutno sam, ja fokusiran. To je maltene uvreda, da. Kao pogrebno, znaš, zvuči. Kao da sam, da, rekao, znaš, kao, da, ja sam HTML developer. I sad, ali opet i ti ljudi, znaš, meni bi zvučalo smiješno da mi neko kaže da je HTML developer. I onda, a zavisi što znači. I onda sam upoznao čoveka koji može da kaže da je HTML developer, i da nisam ga razumeo reči koje priča. Da, znaš, da. E, ja PHP smatram za ozbiljan jezik i radio sam poprilično makar za dosta šta sam radio, neke od najzbiljnijih stvari su bile u PHP-u i stvarno neke zamisli mogu da, što u drugim mjesecima ne mogu da zamislim, u PHP-u jako lako zamislim i napišem i sve. Međutim, dešava mi se da mi ljudi dođu i kažu, znaš, kao šta je to jezik za kao igranje, naša deca da se igraju sa PHP-om. Da, u formalnom obrazovanju ga što tiče FTN-a nema, a i generalno slabo je prisutan u formalnim programima. Da, e sad, opet, sa druge strane, postoje razne agencije u Novom Sadu i za Beograd, deći ne znam koje, a rade poprilično ozbiljne softvere u PHP-u. Da. Zašto je to tako? Da li imaš neki komentar? I kako novi programeri koji su, na primjer, završili fakultet, krenu putem PHP-a nakon svog tog anti-advocate-ovanja. Da, ispiranje mozga. Da. Pa ne znam što kaže, često se šalimo, yes bad, PHP bad. Što se tiče tog advocate-a, pa dobro, ajde, ako ćemo već FTN, on je onako malo pravijan, specifičan soj software developer potreban. Da. Dve kompanije, da, u Novom Sadu konkretno, koje ne razvijaju ništa na PHP-u, tako da moguće da neka tajna leži u tome. Možda kao neka korelacija. Ja stvarno ne znam, ja stvarno ne tvrdim da je to tako, ali verovatno možda jeste. Šalim se. PHP kao PHP je jezik koji je namenjen za rješavanje određene vrste problema, nije ono silver bullet za sve. Gde opet možda u nekom tom formalnom obrazovanju pravih softvernih inženjera koji će možda raditi neke embedded tehnologije ili će raditi neke desktop aplikacije, koje će raditi neke ne znam kakve sisteme za energetiku, PHP jednostavno nije namenjen za njih. Ne treba da ga uče. Ako žele da se bave webom, kao webom, mislim da je super izbor. E sad, zašto je to tako na fakultetima, ne znam. Na PMF-u ima PHP. Znači, na PMF-u imate unutar web programiranje. Pa da, i znači učiš PHP, sve. Mm-hmm. Što kaže, ins and outs. Eto, koja je razlika sad između dva fakulteta koje su nalazi jedan pored drugog i ne znam. Microsoft, odnosno C Sharp, je prilično jedna .NET, cijela taj ekosistem je užasno važna karika u cijelom lancu software inženjerstva
i ovaj prilično popularan na FTNU, kao i Java u nekim segmentima. PHP nije, jer je ono, možda nisu ni kurikulum toliko kažem podređen webu. Da, a za ljudima, koliko on za ljude pristupačan, za nove koji znači dođu? Pa sad, ako si imao, ako si imao ikakvog predznanja, ako si ikad dodirnuo C u životu, ono, skapirat ćeš sintaksu na kjeca. Aha. To je, jer je on nastao kao neki makro za C i dosta toga vuče iz te neke prošlosti. Sad neki pristup tome je, ajde kažem, motivisan, nije naravno daleko od toga da je jedan na jedan, ali je onako, možda će ti delovati slično neke sintakse. I to je ono što vidiš out of the box. Ali kako kreneš da zapravo zbiljnije malo radiš, možda ćeš vidjeti obrise nekih drugih jezika. Kako dodineš neko objektno orijentisano programiranje, nema tu neke mnogo, mislim, aj sad, izuzimajući neke, ajde da kažem, napredne funkcionalnosti, nema tu neke mnogo velike razlike između Java ili C Sharpa ili sintaksa se prilagođava ono složenosti problema, mislim, sintaksa po sintaksa je takva, ali je kad zagrebeš određene delove jezika, oni počnu možda dobiju neke drugačije obrise. A za neko ko tek počinje programiranje, kolika je razlika u odnosu na neki, recimo C++ otprilike, što misliš, kako je razlika learning curve, to koliko je? Možda nije baš fair da se poradimo sa C++-om, jer su oni onako malo su onako više low level, ali ajde kažemo sa nekim Pythonom ili sa Node.js-om ili sa nečim što je približno, ajde možemo da uzmemo tu i .NET. Sintaksa je ono, kao takva prilično je opisna. Nisu za neke funkcije se koristi dalje stare kopije C, ono C funkcija i ono dosta su skraćeno po tri slova kombinovano sa to uvek pada. Ali sami jezički konstrukti su lepog engleskog jezika, human readable, i vrlo lako mogu da se, ajde kažem, meni je bilo lako da se vrlo lako uštosim, da znam šta hoću da uradim i kako to da postignem kad sam počinjao sa nekim PHP-om. I nivo frustracije je vjerojatno mnogo manji nego u... Da. Pojent je što vrlo lako možeš da vidiš rezultate svog rada. To je, na primjer, jedna od boljki PHP-a koje ja mislim jeste da jako brzo ti vidiš rezultate rada. Da, i onda, to je onako mač sa dve oštrice. Mač sa dve oštrice. I onda baš zbog toga se desi da je podcenjen, nego da nešto što možda ne bi trebalo da završi u produkciji ili negde završi. Jer jednostavno brzo možeš da, kako kažem, izbaciš rezultate i da to ona, kada ti poglaš finalno, deluje kao da je okej. Okay. Ali ti bez nekog znanja dubljeg o kao konceptu bilo kakvom programiranju, znači si to uspešno izbacio. Znači ti sad da uzmeš PHP i da daš nekom ko relativno ono, nije imao dodira sa programiranjem, da zna nešto HTML-a, vrlo brzo će da napravi nešto što, znaš, ono, daje ti feedback kada klikćeš... Će da klik ćeš formu, će da vrati neki... Da pošalje mail, znaš, nešto, brzo će to da uradi. Mm-hmm. Ali to neće biti implementirano tako da ceo sistem ne padne ili da... Da, pogrešno naučiš da voziš bicikl i onda ga pogrešno voziš, to, mislim, ne možeš pogrešno učiti da voziš bicikl, ali... Ali nešto što pogrešno možda naučiš. Nešto što možeš pogrešno da naučiš, možda ne odeš dalje od toga, ne izdigneš se, znaš, iznad nego ostaneš na tom nekom nivou i misliš da se tako stvari rade. I to je, složio bi se tu sa Nikolom, to stvarno jeste mač sa dve oštrice i to jeste jedan od razloga zašto je PHP na lošem glasu. Upoznavao sam developere koji su došli, znaš, ono, jednostavno eksperimentisanjem. Znaš, ja kad sam bio mali, ono, u osnovnoj školi sam krenuo da se bavim programiranjem i naučio sam MIF i ono, odlučio sam da pravim igricu. I napravio sam igricu pomoću IF. Znači, nisam uspio da skontam loop. Znači, ono, Visual Basic je bio. I znaš, ono, sve gomila IF-ova. Kada, ono, klikneš ovde, ukoliko je ovo ovde, onda ćeš, znaš. Da.
možeš da napraviš igricu sa if koja ima 8000 linija koda, razumeš? Da. Ali ne bi to tako trebalo. E, dešavalo mi se da upoznam PHP developer koji su kasnije zaprave i naučili ono kako da kažem kako treba neki možda ne znam. Aha, da to doprinosi jednostavno su uopšte stereotipu da, koji imaju ljudi. Da hoće da utiče na ono od malo pre. Mm-hmm. Tu ima jedan konkretan CMS koji, mislim, ajde, on je jedan od najvećih i glavni, ajde kažemo, ali nije jedini. Znači, mm-hmm. svi ostali dosta prate taj neki šablon. Naravno, pričamo o WordPressu koji je onako, mislim, pola interneta trči na WordPress sajtu i meri on onako užasno moćan za ono nešto što unzipuješ, instaliraš na serveru ono, dok trepneš. Da, bilo ko ne zna. Šta je najbitnije za ljude koji su na webu, ima jako lako rešen SEO. I ti kad si na webu, aha. kada radiš u WordPressu, ti imaš tooling koji ti omogućava da SEO, taj neki technical deo, ne znači ono content writing i ostalo, rešiš poprično jednostavno. I to je privuklo dosta autora na webu, ta lakoća instalacije, lakoća optimizacije, da upravo koriste WordPress. Onda ljudi hoće malo da naprave u WordPressu društvene mreže, hoće da naprave najluđe šta sam vidio su neke, se ne sjećam, baš je bilo onako suludih primjera, škao, očigledno koristiš pogrešan alat za problem koji hoćeš. Da, samo ideje društvene mreže u WordPressu. Znaš, mislim, WordPress, postoji WooCommerce koji je plugin za WordPress koji služi za da ti od svog sajta napraviš e-commerce. Da, koji je opet, ajde kažem, onda je to otvorio novu jednu epohu razvoja potreba za a to su više WordPress developeri, nisu klasični PHP developeri. U stvari, da, jako je zanimljivo da sam radio sa raznim agencijama i WordPress developerima i gde sam radio sa nekim agencijama gde su ljudi koji baš dobro znaju PHP i baš dobro barataju sa ono, mislim, softverski inženjeri su ozbiljni, a rade WordPress. I ti sajtovi su... neverovatno je to da kada uđeš na WordPress dokumentaciju i ispratiš kako tamo piše da praviš sajt, znači neko je seo i rekao ajde da napišem dokumentaciju za WordPress i napisali i odradiš kako su oni tamo rekli, sajt radi neverovatno dobro i performantan je i znači uđeš u WooCommerce i oni ti kažu kako da radiš. Znači ono, nemoj izmišljati toplu vodu. Međutim, u WordPressu dosta ima izmišljena tople vode, tu nastaje problematika. Ali, kažem, radio sam s nekim agencijama sa programerom koji baš dobro rade WordPress. I to su sajtovi koji su, dobri su, ali samo su pratili uputstva. I samo su međutim, isto tako, jako je lagano, znaš da se vratimo na ono, jako je lagano da ti instalaš WordPress i da napraviš neki plugin, a možda i znaš nešto, znaš šta je for, tako znaš. Nisi ušao u dubinu, napravit ćeš da to nekako radi, onda će krenuti... kako i zašto to radi. Izaći nova verzija WordPressa, ti ćeš se prodati negde kao WordPress programer, i znaš uspeo si nešto da napraviš nešto, znaš, sve to u nekom koji meri narušava ugled, makar ja mislim. Malo si, kao kažem, kad uđeš, ajde kažem, da ne spominjam samo WordPress, on je najpopularniji, ali postoje naravno i raznorazni drugi CMS-ovi, Drupal je jedan od njih, ne znam da li sam. Nisam. Da, Drupal je, ja jesam, bio sam, radio sam Drupal, priznajem, primao sam novac za rad u Drupalu. Ja sam jedno namestio, vidio sam nema ničeg, onda moraš da... Recimo Drupal je onako malo moćniji, ali malo teži, ono kao luđi learning curve u odnosu na WordPress, za nekog ko je kao developer, ali možda postižeš malo moćnije stvari, da tako kažem. A što se tiče, da kažem zašto mislim da WordPress je trenutno, znači nije on glavni,
ni osnovni, ni glavni, ni jedini uzročnik zašto je PHP na lošem glasu, ali i dalje neguje tu praksu gde se kombinuje raznorazni snippeti ono, u parčadima HTML-a mm-hmm. i ono, kad ljudi vide kao, aha, a to je PHP, to je loše. Da, brate, ja kao PHP developer kad pogledam, kažem, šta radite ljudi? Da, ali, jeste loše, slažem se. Ali, ono, ako radiš, ono, to je nešto što ti CMS diktira kao tako neku stvar. Da, što radiš, koristiš njihove platforme. Tako, ako koristiš, ako radiš neki ili framework ili neki pravilan pristup razvoju, da kažem, web aplikacija, gde imaš razdvojene ono odgovornosti. Tako je, da. Znači ajde bar da kažemo MVC. Znači da. To je ono gde je to raslojeno, da. Gde ono ne šalješ iz HTML template-a mailove ono. Ili unutar same, to sam vidio, unutar same stranice ima PHP snippet koji otvara konekciju ka bazi, radi upit, radi for path, isto tako i sve to. To je tačno stereotip lož, ono kao zašto je PHP loš. I kombine PHP sa JavaScriptom i onda pluskom. Znaš šta je fora? Ti dođeš na neki getting started PHP i na petom tutorialu oni tebi kažu vidi koliko je moćno, koliko brzo ovo možeš da uradiš. I ti završiš na petom, kažu upisao sam u bazu. Pravim my aplikaciju. Job znam, to senior PHP, molim vas. To 5000 euro, where my Lambo, ono, to je ovoj. Ne, naravno da, to kao neko ko je, ajde kažem, ono, dugo godina u tome, niko ko se ozbiljno bavi PHP-om uopšte, retko da će tako da radi. Da. Ali to je upravo razlog zašto je, ono, PHP na lošem glasu i to što je Nikola rekao, što je i dobra stvar, što možeš odmah da vidiš rezultate na petom tutorialu, kao da. Je, ono, upisao sam u bazu iz da. HTML template-a da. Nešto sam i... tako lako, a da ti baš bude jasno kako se to desi. Suštinski možeš, ali ono kao nemoj da te bije maler, da to zapravo radiš. Ujavi da generišeš stranicu koju kada otvoriš u browseru, ćeš vidjeti nešto, promaš preš na 2,5 sata konfiguracije i dovlačenje 20 GB biblioteka i podešavanja aplikativnih servera i svega. Za PHP, znaš, instaliraš LAMP, VAMP, XAMPP i tu si. Tu je, bukvalno, znači ga... ono. Imaš server koji je up and running, otvoriš ovaj folder i piši unutra. Da. Modern... I pritom ne moraš ništa da kompiliraš, ne treba ti ništa od tih ideova, ne, znaš, da, otvoriš da, okruženje, not, da, dok, notepad, da, klot, da, ono, da. Manje upitnik, PHP, znaš, ono, tutorial gde ljudi ne pričaju, nego pišu, znaš, ono, hello, da, my friend. A neko, aj se kao teoriju o virtualnim mašinama, prvo da shvatiš zašto je to bitno. To. Sljedeće, jako zanimljivo pitanje, kako se PHP snalazi u sferama modernog razvoja modernog softvera, odnosno novih infrastruktura, mikroservisa, serverlessa i kontejnera. Kako se on igra sa tim, da li ima nekih specijalnih ograničenja o PHP-a kad se koristi u takvim okruženjima? Ograničenja što da li uopšte znaš ono, da li se koriste? Da li ljudi implementiraju te arhitekture? Apsolutno, mislim, ja sam jedan od tih ljudi. Drago mi. Ne, nisam na nekom možda nivou koji je, ajde, u nekom .NET svetu, gde su ono, ne znam kakve infrastrukture i to, ali elemenata gde ti možeš da iščupaš neku aplikaciju, neki elemenat aplikacije da pretvoriš u neki servis, da, apsolutno, znači, gde ti možeš da rasluviš tako neku aplikaciju, gde možeš to da skaluješ različitim strategijama, moguće je. Ne da je moguće, nego se radi. Radi se. Apsolutno. A što se tiče serverlessa, tu je konkretno je baš onako, Laravel ima jednu... Laravel kao ekosistem je zato jako lep, pošto ti nudi, osim Laravel frameworka, nudi ti gomilu nekih, recimo korisne. 20 ili ne znam, 15 nekih raznoraznih drugih pomoćnih stvari koje ne moraš da koristiš uz sam framework, ali ako imaš potrebe i znaš zašto ti treba, možeš. Mm-hmm. I recimo Laravel Vapor je, odnosno Vapor, je njihova platforma koja se plaća inače, ali koja ti služi da ti svoju Laravel aplikaciju isporučiš na AWS Lambda i gde ona može da trči kao i svaka druga ono... Da, bukvalno da optimizovani baš, tooling, da ti sa minimalna eforta možeš i da upakuješ to ceo proces u svoj pipeline i da minimalno vremena gubiš. Mene čak da, i PHP deluje nekako prirodno, baš zbog tog ono što smo pomenuli, da
on traje od kad pošašiš quest do kad se ne završiš, baš mi nekako deluje prirodno. Da, deluje, ali nije kontraintuitivno. Meni deluje, nisam da ovaj, zato što ti moraš da imaš u tom, da bi to izveo, moraš da imaš i Nginx i FPM i dosta drugih stvari. A za neke druge, ajde, konkretno za Node, ne znam baš u dubinu, ali mislim da lakše možeš da to upakuješ u Lambda. Gde ti te male parčadi, workere, tog konkretnog requesta možeš da ih tako ograničiš, a gde ti ovde u stvari dobiješ sve to isto, samo u nekom većem okruženju koje se bootstrapuje i skida na svaki request. E sad, ti treba samo taj mali deo da izdvojiš i da ga postaviš na Lambda. Da, suštinski da ideš malo protiv dizajna PHP-a, ali point je da, znači, za Laravel postoji Vapor i postoji uopšte jedna biblioteka Bref, koja koristi, znači, da bilo koju PHP aplikaciju ili framework možeš da isporučiš za package, ono. Kao package za, i ne samo za AWS, nego za raznorazne, ono, service platforme. Tako je, za Google, za Azure, za AWS, za OpenWhisk, za ne znam što bi ima, neki 7-8 ove platforme, tako da onako... Znam 3. OpenWhisk je Apache-ova implementacija za Lambda. Odnosno serverless, koji ti možeš da ono, ako si jako dovoljno lud da hostuješ svoj cloud, onda uzimaš Apache OpenWhisk za to. Šta imamo? Da imamo... Ovo je vezano za tvoj generalni pristup u softverskom inženjerstvu i rešavanju projekata. Iz kog razloga bi neki projekat radio u PHP-u, a ne o nečem? Da, sad kad bi te neko pitao, Buras, da li imam sjajnu ideju, ti ćeš da mi, evo daću ti 30% firme, ti da mi napraviš, ja ću da ti dam ideju. Da. I kaže i ti kažeš, može, pravit ćemo u PHP-u, zašto? Mislim, ajde ti, Koji je proces zapravo, kada donosiš odluku, da, i šta radiš, kako razmatraš? Da li si nekad došao da praviš nešto, a znači nije Android aplikacija, nego je ono web ili tako nešto, i razmišljao se kao, da li možda da uzem nešto drugo iz nekih drugih razloga? Ili apsolutno, PHP? Naravno. Razmišljao sam, volim da se igram. Volim da učim drugi jezik i ne želim da ono... Mislim, PHP nije najbolji jezik na svetu, nijedan jezik nije najbolji na svetu. Mislim, to ono, kao trka, ono... English master race, French master race. Svako je, jezik je jezik, pa sad ono, koristiš ga za komunikaciju, za razumevanje, potreba izrešavanja nekih konkretnih zadataka. E sad... Da li bih koristio jezik kao jezik, PHP mi je izbor zato što ga poznajem i prilično sam fluentan u njemu, i ono kao, zašto bi radio nešto produkcijski drugačije ako mogu ovo da uradim dosta brže, dosta bolje i više naplatim, znaš, kao no brainer. Ali za neke stvari sam doneo odluku da kažem, PHP nije dobar izbor za ovo, zato što specifikacija potreba koja je ovde izneta nije nešto što bih rešavao u PHP-u iz raznoraznih nekih razloga, a iz druge strane uvek volim da učim druge jezike, druge platforme i druge pristupe rešavanju nekih problema. E sad, u okviru samog PHP-a, znaš, ako mi kaže, treba mi, ne znam, sajt za ćale tu firmu, brate, evo ti WordPress, evo ti tema, evo ti domen, my work here is done. A ako hoćeš da pravimo neku virtualnu pijacu, pa sad da svako ima svoj sajt, pa da svako ima svoju ponudu, pa da svako ima plaćanje karticama, glupostima, naš, onda bi izabrao nešto drugo, naš. Verovatno bi krenuo od Laravela, pa bi vidio dokle bi stigao. To je to. Meni je bilo fascinantno kad sam video fintech projekte, ogromne fintech projekte, koji sam mislio da se samo rade u Javi i u C-Sharpu, kada ono 300-400... Ti išao na FTN? 300-400 servisa neke korporacije ogromne, koje u Fortune 500, sve PHP. Imaju lepo event busove, command busove, i to. Svaki servis ispali svoju poruku, nešto, neko odradi svoj deo, i sve perfektno radi. Jedino što, eto, to će biti pitanje za kraj, za Go. Zašto iz nekog razloga su odlučili da rewrite u Go i to. Ali šta nam sledeće? Pa imali smo da stvar gde sam ja primetio, ušao sam na Laravel site, nisam bio dugo vremena
toliko da mi pola stvari nije jasno. Brzo se kreću, Move ja fast. Sam negde da na ono, da. I primetim da ono kako se reko inercija JS. Inertia JS. Da, i to alati da postoje u identičnoj verziji za Laravel i za Ruby. Jel postoji neka korelacija između Rubija i Laravela? Otprilike meni deluju Ruby i Laravel ono kao ne znam, to jest Rails. Rails i Laravel nekako ono slični po pitanju problema koje rešavaju. Da li postoji neka ono kao ljubav između. Da je neki glavni kontributor radi na oba. Da, i šta se tu dešava? Ne, ovako, čovjek koji je napravio Laravel, Taylor Rotwell, je sad, ne znam njegov background direktno, mislim da je on bio Rails developer i kad je prešao u PHP svet je napravio framework po meri Railsa, zato što je to ono bilo što je on znao. I česte su, mislim, bar sam ih ja vidio ranije, sad nisam skoro video tu, lik koji je napravio Rails, David Heinmeier Hansen, ne umem ni da mu izgovorim ime i prezime, skraćeno DHH. Jako lud lik, inače jedan od osnivača, jedan od dvojice osnivača Basecampa. I Basecamp je pisan u Railsu, čovjek je napisao Rails da bi lakše razvijao Basecamp. I Taylor je napisao, kako se zove, Laravel po velikim sa velikom motivacijom i velikom inspiracijom na rešavanje problema kako su rešeni u pristupu ono dizajniranja frameworka kako je rešeno u Railsu. I često bilo ta nedoumica kao kad ne znamo kako bismo nešto rešili kao what would DHH do? Kao kako bi on razmišljao kako ćemo ovo da rešimo. To je neka ono mantra bila u tom Laravel community-u. Tako da definitivno postoje velike sličnosti. Ja verujem da kad bi neki Rails developer seo za Laravel ono projekat, bi se vrlo lako snašao. Sjajno. Iako Rails developeri baš ne vole PHP, ali koji šiš. Inercija je jako, jako jedan zanimljiv projekat. Ja baš neku svoju igrariju koju sam krenuo sam da radim baš u inerciji i onako prilično ti omogućava da lepo bootstrapuješ ceo projekat gde ti je backend pisan kompletno u PHP-u, a u okviru istog projekta možeš da pišeš Vue.js aplikaciju koja je u stvari u inerciji. Inercija je taj kao lepak između Vue-a i PHP-a u Laravelu. Ne, meni je to izgledalo privlačno. Kada sam simpatično, pogledao, da. Skroz je kolo. Jednu zanimljivu stvar, pripremam se za ovu misiju i ukucam na Google da li PHP ima budućnost u 2021. I uđem prvi članak i sad čovjek tamo nabraja razne stavke zašto ljudi treba da koriste PHP. Satnice. I dođem do stavke gdje čovjek kaže kao dobar je PHP zato što kao možete jeftino da nađete developere kao u odnosu na druge programske jezike. Prvi počujem za to. Ne, samo sam ono teo da ono okay, pomenem. Mislim, ja nisam imao takav osjećaj. Nija. Mislim, naš neki ono java arhitekta koji bije ono 200 evra za sad za konsultacije, razumiješ, on nije PHP developer. Mislim, ne mogu da se pariraju, naravno, postoje konsultanti iz PHP sveta koji biju. Nije jednostavno merodavno, mislim da se pogrešne pretpostavke uzimaju. Okej, stvarno možda jeste tako, ali da. Ja nemam taj osjećaj, ne mislim da su nešto posebno poplaćeni, možda jesu. Možda je kontrargument za to što može lako da se nauči, kao da se ovlada, ali ne može se, masterira lako. To da, je. Pa koji svaki, mislim, znaš oko kad ono isto kao pravim neku paralelu uvek sa instrumentima, imaš instrumente gde možeš jako brzo da naučiš da odsviraš neku pesmu,
znaš, na gitari brzo naučiš akorde pre nego što ćeš naučiti da sviraš na harfi. Ali da postaneš master na harfi i master na gitari, treba isto vremena. Pa da, to je. Znaš, ono, moraš svirati ono 10 godina, 12 dnevno svaki dan. Pa da. Ovo, da. I drugi link, odmah ispod toga, Kvora. Uđem ja na Kvoru i kaže čovjek, to sad govorim samo ovako jedan fun fact, kaže čovjek, ovaj, kaže da, kaže sigurno će ostati PHP živ i u narednim godinama, kaže, i drugi, kaže, programske jezice za koje su mislili da su umrli, kao što je, na primjer, COBOL, kaže, i dalje su živi, zato što imali... A kaže, u tome društvo! Slušaj, to je top odgovor na Kvoru bio, sa ono napomenu. Naravno, mislim, pazi, PHP... ok, ajde kažemo COBOL. Znaš koliko uzimaju COBOL programeri? Znaš, ono... Težina u zlato, ono, polske. Či... Plaći ih ono, u cijelim bitcoinima. Kaže, koliko je bitcoina plata, molim? Da. 4 bitcoina mesečno, znaš ka. Ne. Kao cijela obojica COBOL programera na svijetu koje su preostali. Koliko para uzimaju? On i ja, to. Koliko se dogovore? Ove godine nam je satnica tolika. Midi, imamo ono monopol na tržištu. Nema više. Pa to, kod PHP je kompletno drugačija situacija. Ali zato na Udemyu imaš kurseve, COBOL kursevi na Udemyu. Radiš na simulatoru, mainframe-a. Sjajno, ja sam našao na... Ne znam zašto, nemojte da me pitate za moje motive, ali našao sam Fortran i COBOL knjige na srpskom ili na srpsko-hrvatskom. To jest, no kupom prodajem. Znači, ako kao, htio sam, mislim, kupit ću jednog dana kada budem imao jednu lepu policu ako iza mene, pa da se ovako budem snimao kao domaćin, da ako imam Fortran i COBOL. I podineš emulator i... Da, i rokaj. Rokaš, programiraš, da? Što ne bi mainframe uzem. Ili, na primjer, neki stan i njega staviš mainframe. Ja, što ne bi napravili mainframe? Šta? Ili što ne bi, da. Da, cimnemo Minju, da, pošto čovjek sad pravi svoje ručno. Profesor sa FTN-a koji... Pratite ovaj, na YouTube-u, poštovanje. Da, poštovanje za profesora. Čovjek pravi svoj računar, počeo je tako što je prvo napisao osnovni assembler, pa je krenuo sa dizajnom na FPGA, pa je krenuo ploče da stavlja, pa je napravio svoj kompiler, pa onda kompilirao LLVM, uzeo svoju sintaksu i sve odradio i eto sada ima bukvalno funkcionalni računar sa svojim mini operating sistemom i možemo njega cimati za konsultacije. koliko Bitcoin on uzima za konsultacija? Ove, hoću da kažem, PHP kao jezik je sve samo nije mrtav. Vrlo, community je živ, više nego ikad. Što je u suštini reći, ono... Što je ono kao najvažnija odlika. Ono, često se izbacuju nove verzije. Znači, ne nove verzije, ono gde je ono synthetic sugar, neke gluposti koje ti kao malo ulepšaju rad, nego zapravo prava. Unapređenja jezika. Mm-hmm. Evo, konkretno sad je nedavno izašao 8.1 koji je ono, baš puno onako nekih. Dobro, atributi kao atributi su postojali u, nisu bili jezički konstrukt, ali su postojali u Symfoniju. Kao, nije u Symfoniju, to je paket, znači on nije deo pa Symfoniju, da, ali, da. Ali su se koristili za, da, heavy usage tog paketa je bio u Symfoniju za definisanje. Ja sam jednom probao Symfoniju, znam da sam ušao i vidim kao anotacija. E da, možda za ne PHP ljude, što su atributi? Atributi jednako anotacije, znači to je. Aha, da, znači sad imate, a pre toga, što ste rekli, pre... niste imali na nivou jezika podršku za anotacije, nego su se uz pomoć toolinga generisali tako što znači, izrokaš komentare, a sada ima na nivou jezika podrška za anotacije. Tako je, sad su oni jezički konstrukciji, znači, gde ako napraviš ne znam, neku grešku, gde ćeš dobiti ono, odmah feedback da nešto nije okej. Okay. Mislim, kažem, u Symfoniju samom, kao frameworku, su dosta korišćeni za, ne znam, registrovanje ruta, u doktrinu se koriste za pranjenje relacija između polja u bazi. Polja znači može da se koriste se znači, koji u javi i drugi da možeš nekad ubaciš i neki kod koji se označavaš mjesta gdje treba da se ubaci neki intercut ili shortcut, odnosno metoda koja se okine pre te metode gdje je anotacija ili poslanje da promijenjeno ponašanje. Da, to mislim da nismo još na tom nivou, ali mislim da ćemo da idemo negdje. Aspekt orijentisano programiranje u PHP-u. Zaista ne znam, nisam stigao još da se bavim konkretno time, znam da postoji, znam šta te stvari donose, ali gde će da bude budućnost, to ćemo da vidimo što kaže fondacija, odnosno community core. PHP je
sve prisutan, znači ono, bili ljudi svesni toga ili ne, Facebook trčina, ono, je napravljen i dalje trčina PHP-u, ono, 20 godina kasnije. Da. Naravno, ne svi delovi Facebooka, da, ali, ono... Da, pošto je ogroman sistem, ima svega i svačeg. Tako je, šta misliš, baš to kad sam gledao... Wikipedia trči, ono, na PHP-u i ono drugi sajtu. O haku. To je tom PHP verzi, jer su da. To koristi. Može opet je... za ne PHP ljude malo prosvjetljenje, šta je hack? Hack je bila verzija PHP-a koju je Facebook napravio. Napravili su svoju... Forkovali. Pa... Nije baš da su forkovali, nego rekli su... Nama fale neke stvari koje će da dođu u PHP, ali nama trebaju brže, mi ćemo da ih implementiramo. Nećemo kontributiti možda core-u na taj način, ali su napravili su HHVM, koja je hip-hop virtualna mašina, gde trčiš, gde je PHP jezik je kompletno... Zamenili ovo što je inače u core-u normalnog sa svojom? Imali su svoje neke stvari. Koje konkretno, ja nikad nisam stigao do toga, jer nije mi... Mogu si, bio je open source, mogu si da kažeš, ja ću krenem svoj... Ono, kako bi se to zvalo, dijalekt, na primjer, možda u nekom small talku lupom ili tako nečemu, nisu, ne znam kakve izmene, ali je poenta bila da su, da su napravili nešto, prilagodili su, ajde kažem, jezik i sebi, ne znam tačno koje su ovaj, da ne lupam sad pa da se... Ja sam ušao u hack da pogledam pre ove emisije i vidim tamo ono kao da čitam... na ESX, ono kao JavaScript moderni, bukvalno tako izgleda, samo kao PHP, samo imaju dolari. Sve ostalo je... Dakle, zašto je PHP najbolji jezik, što imaš dolare, pa sve nekako... Da, bukvalno, ovaj... da, mislim, ja još kad pogledam da bukvalno mnogo efikasnije su odradili JIT-o, jednostavno njihov... Tako je, oni imali su ove, just in time, ove, da, jako fancy stvar, koja je postala obsolete trenutka kada je izašao PHP 7 ili 7.1. Znači, su onda uveli to u jezik. Onda je prestala potreba za njima. Oni su nastali da ga koriste, ali kao fazonu koristite ono oficijalno... PHP je bio dovoljno brzo onda za njih. Kada je izašao taj major i vrati, to što mi pomenuo da je PHP ono, šestica je bila jako dugo u razvoju, znači su bila godine i godine su bili zakucani u tome, oni su rekli, fuck it, bip. ne, slobodno govore. Rekli su u jednom trenutku, pošto su počele knjige da se objavljuju pre nego što je sama verzija jezika izašla, gde je sve to bilo ono, i dalje work in progress i tutoriali kreirani i ovo i ono, i ono su ono kao... Želim okay, da kupim PHP 6 knjigu. Ja imam kolegu koja ima PHP 6 knjigu. Ja sam tu knjigu vidio i držao sam ju u rukama. Pre jedno 8 godina, ali nema veze. Poenta je da su se distancirali od toga jer su neke odluke rekli, ok, nećemo sve što smo planirali za šesticu, neke stvari ćemo da izbacimo, neke stvari ćemo drugačije da uradimo i krećemo od sedmice. Znači šestica neće nikad ni postojati i ti tutoriali i knjige su postali tog trenutka nevalidni. Zato što su ono, odustali su od neke filozofije i rekli ovo nije put kojim treba da se ide. Ono, seli, dogovorili se, rekli od verzije 7, x, y, z, ono, ABC nećemo, ovo hoćemo i to je to. Tako da neke promjene su stvarno potekle razvojem PHP 6, ali ne sve. Sad ovo je ukršteno zajedno sa mojim pitanjem. Učinjen, ja sam video da iz raznih razloga, ne znam tačno koji su, ali kad ljudi rade rewrite nekih projekata, biraju Go, da li je Go sličan PHP iz nekog razloga, i generalno šta je po tebi privlačna alternativa za PHP ako ti pada nešto na pamet? Znači ti si PHP developer i kažeš, nemam uša. Nešto? Pa slušaj, ja imam jednog drugara, kolegu, koji je... Ajde kažem, arhitekta ovoj PHP, koji je radio dosta dugo u Symfony. On je u jednom trenutku bio rekao, ono, ja ne mogu više ove neke stvari iz PHP-a, toliko je našno dodirno neke granice, koje je rekao, brate, nerviraju me, ne znam, nešto što je on smatrao u tom trenutku dečijim bolestima, i rekao, brate, idem da pišem, ono, Phoenix, ono, Erlang. I noš kao, fazonu, ok, kao tamo je to super rešeno, ili... I onda je, mislim, nije odustao kompletno, od PHP-a, nastavio dalje da radi. Mislim, radi i dalje, ali je radio paralelno Go. I, znaš, i recimo tako neke stvari. Ništa, ono,
meni je lično go onako kompletno simpatičan, ima onako odudara od te neke, odnosno ima neki taj hibridni pristup za znaš kao, u PHP-u možeš da vratiš jedan return value ili nijedan ili ništa, znaš kao, odjednom sa kao, možda vratiš više stvari iz jedne funkcije. To je meni, kad vidim da kao return jedno pa kao zarez drugo, meni je tu kao... Znaš kao, vratiš error ili vratiš result, znaš kao, ne baciš exception, nego što moraš malo mentalni model da prilagodiš u celim tim nekim promenama, ali je po svemu onome što sam ja čitao prilično performantan za stvari za koje je namenjen da radi. Nije namenjen vratno za sve, ali za to što jeste namenjen radi prokleto dobro i naš, no, kao, meni je recimo Go jedan od jezika koje ću sigurno ono, dublje istraživati, koje sam već igrao gomilo puta s njim, ali sigurno ću Go dublje istraživati u nekoj budućnosti. Ne možda da pređem kao profesionalno, kao znam ukupno nula firmi u Novom Sadu koje kao traže Go developere. Iako siguran sam da postoje ono. Da, mislim da, nisam siguran, mislim da VGA i ti trebaju GoLang developeri. Mislim da su imali oglas, ali mislim da ne znam da li su dalje aktivni. Pa ja znam po Beogradu da... Po VGA možda još ima. Traže Go developeri. Imam kolegu koji je radio Javu, radili smo u firmi i on je u jednom trenutku stao i rekao, ja od sad radim Go. I čovjek je ono živio u Novom Sadu ceo život, naučio Go, radio Go i rekao je, nema u Novom Sadu, seo, preselio se za Beograd i sad dan danas radi kao Go developer. Svaka čast, nikad se ne bi preselio, mislim, nikad ne govori nikad, ali da. U Beograd, uglavnom, postoje mnogo lepše mesta na svijetu, našom, možda liš na Tajland, što bi otiš u Beograd. Da, i remote i radiš da gde ga dolazi. I znam jednu firmu koja je bila fokusirana na PHP, rade aplikativni software, web razvoj i odradili su kompletnu tranziciju na Node, koji opet dosta stvari se u Nodu radi u webu, za web, ono, realno se Node dosta koristuje. Kako je tvoje mišljenje o Nodu vs PHP, da li... Pa, ono, Node kao Node je jedna ovako fantastična stvar koja se desila čovečanstvo? Ne čovečanstvo, to je jednom užasnom i nesličnom jeziku koji se zove JavaScript. To naglas, izvinjam se. Šalim se, you're so bad. Ne znam ako radi ovde full time JavaScript. Šalim se, naravno. JavaScript je super za određene stvari, nije za sve. PHP, kod PHP-a mi se sviđa što je toliko strogo tipiziran koliko god ti hoćeš da bude. Specijalizam. Možeš da ga dono, da mu ga, što kažeš, da mu ga daš da je baš striktan ono, užasno, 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 gde imaš type, ono, hinting, gde imaš return type-ove, gde imaš... Ko Java. Bukvalno kao Java, znači, gde ono... Ali, šta, u PHP-u ima jedna stvar koja je jako lepa, gde su nulabilni return type-ovi. Gde ono, nemaš ono null pointer exception-a i gluposti, nego kažeš, ja ću da vratim null. I vratiš na i sve. Svi ostali jezici moraju dodatno praviti synthetic sugar za te stvari i dodatne konstrukcije da operatore... Ovdje je operator je ono upitnik ili ono kao vratit ću ti ili ono, primitivni ili objekat ovog tipa ili nalog. Samo postaviš upitnik. Pa kao u TypeScript. Pa da. To je recimo onako jedna jako lepa stvar. A što se tiče JavaScripta, kao JavaScripta, JavaScript je super, ali... Po meni TypeScript ono bi trebalo da bude standard u JavaScriptu. Deno. Jer je JavaScript sam kao JavaScript kao jezik je ono što je u mojoj glavi, ono zbog čega je PHP na lošem glasu, tako je JavaScript na ono kao. I neki naš jedan poznat bez tog TypeScripta mi ni neki naš poznanik iz Witchcraft and Software grupe je lepo to objasnio koja je uloga JavaScripta u modernom, u današnjem vreme. JavaScript postaje assembly weba. Yes. Da ti iz nekog jezika samo transpaliraš, kompaliraš u JavaScript i to je to. Dart, TypeScript, šta god možeš, mislim, što je rekao on, ako bi ikad morao da radi Node.js, je rekao, on će C-Sharp lepo iskompilirati uz JavaScript ili WebAssembly. Što se tiče samog Node.js-a je super stvar i što se desila
da se JavaScript preselio i na back. Da. Što je ove... Da neko iščupo runtime i rekao, e, pozvaću ga iz cepa. Po jednoj knjizi koju ja posjedujem, to prilično na srpskom jeziku, na koje je ove... U teoriji je to od uvek moglo, ali Node je to učinio zapravo da, pravilno dostupnim da. Kako, da. Kako bi to trebalo. Problem je inicijalizacija V8, gde da, ti moraš da ga napuniš heap sa gomilom stvari, gde bukvalno je besmišljeno. A oni su to već napravili pripremljene sve procedure, onda vrepovali sve to sa lepim C++ funkcijama. Da, imamo jednu najvažniju pitanje. Samo hoću da ovaj, Node.js se često uzima za tako neke asinhrone ili za ne znam kakve stvari za rešavanje takvih problema TCP-a, UDP-a i gluposti na, koje možda nisu ono najčešći use case na ne znam, na webu. Postoji ekstenzija za PHP koja se zove Svul i mislim, nije jedina, ali je jedna od poznatih koja praktično dobiješ PHP da se ponaša kao ne znam, Node.js okruženje koje je real time, koje je asinhrono, koje ima ono, komunikacije sa soketima, koje ti možeš da radiš bugalno, sve isto što radiš u Node.js-u, možeš da radiš u PHP-u, možeš da ga ono, razbiš na ne znam, neke threadove ili već sad ono, a to postiže, rutine. A šta tu uradi PHP, odnosno šta je cena toga? Nema cene, mislim. Znači te dodati neki runtime tako koji je, znači ti moraš da skineš, ne stiže sa out of the box sa PHP-om kao jezikom, i pravi ga neka firma, znači nije, ili neki community, ali je, znači nije deo kora. Znači slično onda da... elektronu za Node.js, da recimo moraš praviš GUI aplikaciju u Node.js-u, da ti možeš elektron koji zapakuješ kao executable. Od argumentu je PHP okruženje, gde ti možeš da dobiješ ove, tako, znači dobije... Ono što zašto nije bio namenjen, su bridžovali da... Pa recimo, ove, i zapravo po nekim pisanjima, navodima, je značajno performantniji nego Node za te iste stvari koje radi. Da li je reklama? Nije. Stvarno, nemojte me držati za reč. To da, je ono, ne znam. Ja sam čitao ko lažu mene, lažem i ja vas. Igrao sam se malo s tim i onako kompletno mi je super. Da. Ima i Node.js tu exe, pa to bi trebalo možda porediti. Kada zapakuje na ne executable sve lepo i isporučiš Node.js aplikaciju kao exe. Pa to treba možda porediti. Ali da. Finalno pitanje. Da, čim bi se bavio ako se ne bavio programiranjem? moja, kako se zove, kad sam bio sasvim malo dete, ja sam hteo da budem astronaut, naravno, koji onako dobar deo mojih drugara okolo. Jeste budem popa. Popa? Ili mašin bravar. Ili mašin bravar. Da, to si rekao, da. Pa dobro, ja sam hteo da budem astronaut i to mi je onako, ja onda sam shvatio da je Srbija jedna onako mala zemlja i koja nikad neće imati svemirski program. Nemamo svemirski program. Ali SpaceX, mi imamo svemirski program. Što je... Nije važno. uglavnom učestvujemo nekim, da kažem, svemirskim radnjama. Sa nekim mikrosatelitima i sa glupostima. Posle sam se zanimao za astronomiju. Teo sam da pravim svoj teleskop, bio sam jako lud. Imao sam sobu izlepljenu sa zvezdama, tako da negde uvek živim među zvezdama, to mi je... Sad, ovih dana, ako bih, kažem, ono, kao batalio programiranje, bio bi vjerojatno, ono, za svoj grož bi bio stolar. To mi je onako kao ili poljoprivrednik, jer mi volim prirodu. Rezultatskog rada. Tako je, volim da se uprljam ruke, što kaže ono, da radim s nečim ono, opipljivim. To da, kada odriš, pogledaš i vidiš to. Jao. Da. I dalje bih volao da budem, kako se zove, astronaut, ako bih ikad ikako mogao, a sad mogu za određenu ako veliku sumu novca, ali jednom ako budem onako baš lepo uspeo u životu, da. Ću da si kupim da budem astronaut. Privatan space. Kolega space. Prodaje NFT-eve. Da, vidjet ćemo kako će proći ako piramidalne šeme sve sa Bitcoinom ti prođu, idemo svi u svemir. to kao časti seba. Što se kaže za kraj, imamo jedan prezent za naši. Jo. Jednu PHP bed šolju. Sjajno. Samo visoko prosvećeni ljudi mogu zaista da razumeju pointu iza toga, da. Da, eto, drago mi je bilo da ste bili naš gost. Sva što smo rekli o PHP-u i o Laravelu,
Symfony developeri su verovatno još na prvom pitanju izašli. Da. Tako da, da se razumemo, Symfony je sjajan framework. Znači, vrlo veliki i pametni ljudi radi. Ako bi pravili neku paralelu, Laravel je velika motivacija, inspiracija iz Railsa, a Symfony vuče iz Springa. Izjava Springa. Pa da. Tu je velika onako... Da. Ali bit će još prilika da izazovemo Kropoliće u emisiji. Da, bit će možda i neka čuča u budućnosti, vidjet ćemo, a do tada pozdrav. Da, pozdrav.